susret 8. martu poklanjamo buket najlepših želja i cveće. Harmoniju boja, mirisa i oblika koje samo priroda može da izmašta, zato što je ženska energija i nežna i snažna, pokreće i podržava. U ovom izdanju Znanja i manja govore žene iz agrobiznisa. Dragica Božović iz Krive Reke unapredila je farmu snagom svoje volje i znanja, podržava unuka Mateju da studira veterinu. Vesna Jeftić vodi financije u porodičnoj mlekari Spasojević. Politikom cena čuva 250 kooperanata da bi održala kvalitet brenda Zapis Tare. Tehnolog Kosa Janković daje posebne note voćnim rakijama Bebe Kleke. Jelena Vukašinović proputovala je ceo svet, a sada gostima iz zemlje i strancima pokazuje lepote Drine i Tare. Ana Popović zamenila je stan u centru Moskve za baštu u predgrađu Beograda, proizvodi biološki vrednu hranu. Vesna Božanić iz Šapca inspiraciju je našla u tkanju, tu je i dodatni izvor zarade. A kako o ženama promišlja dr. Luka Radoja? Zaboravili smo da žena, kao kapija, stoji na ulazu i izlazu ovoga sveta. Opominje nas Ivo Andrić. Kada kroz kapiju uđemo u uređeno dvorište i dom, tu vlada žena. Prvu organizovanu zemljoradnju, spremanje hrane i uređenje doma započela je žena. U ova vremena zaloga je sprema žena. Uređuje, kiti i umiva gotov proizvod. Tako postaje samostalni učesnik u proizvodnji i prodaji hrane. Preuzima odgovornost proizvođača i prodavca služeći se novim znanjima i poštenja da bi tvorila zdrav zalogaj. To danas zovu žena u agrobiznisu. Žena nas ne može prevariti hranom jer to nije obeleže njene prirode. Kupci kažu da ne sumnjaju u kvalitet hrane koju su spremile ženske ruke. Prirodno je i nasledno obeleže žene da rađa, neguje, odgaja i uzgaja, jer ima zajedničku sudbinu sa zemljom. Zdrava i razumna žena je pouzdano utočište muškarcu, pouzdan prijatelj. Lepa je celog života, čini čoveka srećnim. Ni u Boga nema ovakve lepote. Zato nam mami pitanje, šta je priroda stvorila bolje od dobre žene? Svi su dani praznici sa ženom, ne samo 8. mart. Sve je to u redu dok ne počne da zapoveda, reče mi domaćin iz sela Ratari. Još je živ. Dobar dan. Dobar dan. Evo, dobrodošli. Ja prvi da vam čestitam 8. mart. Hvala. Hvala. I Matija je tu, to je budući gazda. Jeste. I sad vi zajednički ovo domaćinstvo održavate. Jeste. Rade, vi imate jednu dugogodišnju saradnju sa Dragicom, ali čim dođemo vidimo da je ovde higijena na prvom mestu. Dragica nije prvo, nije meni samo kao proizvođač, nego je prvo dobar čovek, dobra ličnost, jedan veliki borac. Ona je ostala udovica i evo već pre 17 godina je počela da predaje kod nas mleko i mi je vrlo u mlekari, vrlo je uvažavamo. Prvo kao proizvođača, a drugo kao jednu ovako svestranu ličnost. Znači, ona ima iza sebe potporu porodicu koja je ćerke i njene porodice koje pomažu. I sad vidimo unuka, to je srednja poljoprivredna škola, kakvi su planovi? Pa planiram da nastavim na veterinarskom fakultetu i da posle zaposlim ovde kao veterinar i da održavam domaćinstvo. A sada pomaže? Jeste, sad uvek kad je slobodan, on dolazi petkom babi da pomogne i nedeljom veče se vraća u Žice da bi išao u školu u Požegu. Dara i Četa su nam rekorderke. Yes. Koliko one daju mleka? Pa one daju možda do jedno 27-28 litara mleka.
svaka i još uvek imaju imena sve. Jeste, dakle, svaka imaju, broje. Da, imaju svaka svoje ime jer potom je se dozivaju iz livade kad ih puštimo. Ona svaka zna svoje ime i dolazi kad se zovnu. I kad ih puštate? Pa puštam ih neđe možda krajem jula, kad stigne trava na pašu prvu ovu pokosimo u maju mesecu i onda 40 otprilike dana mora da prođe da bi stigla otava za njih, da bi mogle da se ispušte napolje. I kako pravite recepturu kada ih iskreno u pitanju, da li se savjetujete? Pa savjetujemo se i za to, premda smo i to dobro uvikli, silaža jedna, silaža druga, ova senaža, silaža kukuruzna, sijeno, koncentrati i tako. Cena mleka je sada jedna dežurna tema, vaša mlekara je tri puta podizala poslednjih meseci. Da li sada cena pokriva troškove? Pa, Boga mi je, tu i tamo ne može baš ni da pokrije, jer dosta je, na primer, troškova nama. Godina je bila sušna, pa smo morali da nabavljamo i drugih. Naprimjer, bala jedna sijena je sada 300 dinara, to je nemalo, možda i 7 litara čak mleka za jednu balu. Tako da baš ova godina je tako loša i sve je stvarno skupo. Sad borimo se koliko možemo, ali vidimo da se smanjuju i stočni fondovi i to da narod prodaje stoku, ne može da opstane. Ali imate naslednika, veterinara budućeg, tako da vredi da se sačuva. Pa jest, on se je zato odlučio da bi završio ako bude školu i da bi onda i ovo uzgredno radio i taj svoj posao. Koliko je važno da krave idu na ispašu i da dožive i sunce? Pa to je jako važno, samim tim što izlaze na pašu, krave su u mnogo boljoj kondiciji, zdravije su, nemaju probleme pri teljenju, mnogo lakše podnose teljenje. Sa papcima? Sa papcima također isto nemaju problema kada se pustaju napolje, kada nisu stalno na vezovima. I nisu stalno na antibioticima, su zdravije, da. Šta je vitamin D učestvuje u imunitetu. Jel to savjetujete kooperantima koji su vezani za mleko? Da, savjetujemo i u suštini naši kooperanti veći broj puta krave na ispašu. Od tri krave došli ste sad do 13 grla i desilo se da vam je sad laktofrizmalin. Jeste. To je neka investicija koja vas čeka, a ja sam čula da mlekara daje bez kamatne pozajmice. Za... Svakako, znači mi možemo da se dogovorimo da uzmemo ovaj laktofriz od 350 pa ćemo ga negde prodati, a znači da uplatimo drugi na ime Dragice ili da pozajmimo ovaj novac, tako da ona može da računa. Jeste. Jel vam se čini to zanimljivo? Pa jeste, to može, da. E pa eto, vi se dogovorite kad mi završimo, da. Ali je divno da ste sačuvali ovu staru kuću i sad je taj seoski turizam hit. Da li ste možda razmišljali o tome da je malo sredite pa da možda primate i goste? Jesam, računala sam ispred i unutra, a okolo malo još da ostane ovako, ali još malo da se sredi i unutra da se sredi, pa bi moglo to malo razmišljamo o tome svemu. Za te investicije možemo na pozajmicu da računamo? Pa, za Dragicu uvek može, znači, tako da nema nikakvih problema. Mladi ljudi sada potpuno drugačije doživljavaju život i vode računa i šta jedu i o kvalitetu života. Da li se vama čini da je zaista ovaj prostor koji nam je evo i ova panorama dat ovde za uživanje može da bude jedna početna priča upravo za taj ekoetnoturizam koji bi prodavao hranu proizvedenu na domaćinstvu pa onda celu porodicu da uposli u taj posao? Pa svakako, pošto ima malo i ovuda oko nas je baš razvijena ovako stočarska proizvodnja, malo ljudi proizvodi hranu uopšte na našem prostoru. Radite i ručne radove, a to je, kažu, dobro za nervni sistem. Da jeste. Se malo smirimo, da ne pijemo pilule, nego te rukoradine. Jeste. I to treba da se vrati kao jedan dobar model življenja. Jeste, ja baš pletem prsluke i jedan sam vi pripremila, spakovala, koji ću vi pokloniti. Evo. Thank you.
Prokić, je li tačno da je mlekara Spasa već u stvari pokrenula ovu farmu, pa da ste sa jedne krave došli sad do ovog broja? Tako je. Kako se to desilo? Pa desilo se, ja sam imao želju i volju da se bavim tim poslom i onda sam dolazio kod Rada, dok još nije Rade dolazio goramo i interesovao sam se za to da bi se bavio stočarstvom, da bi predavali mleko. Mlekari Spasević. I onda on je čovjek došao i zašao nam je u susret. Ja sam krenuo sa dve krave. Evo sad sam 3 godine dana renovirao malo ovaj objekat i rad sam, ako Bog da zdravlja, još da proširim. I tako ja i supruga to radimo, znači ovako sve zajednički. Krave vole muziku, čujem. A evo, slušaj tako. One, je li ovo zbog vas ili zbog krava? Pa, i mi volimo, pošto se ja bavim isto muzikom, pošto volim i onda tako, a i njima je verovatno lepše. Znači muzičarska kuća. Tako je. A Rade, ovdje je bilo i problema kada je higijena u pitanju, pa ste to rešili? Znate kako, nije higijena u tom nekom užem smislu što se tiče bakteriologije, ali je bio pre jedno 3-4 godine bilo veliko prisustvo broja somatskih ćelija. I ovo je domaćinstvo jedan primer kako mogu da se reši problem. I ja sam predlagao gospodinu Milucinu da on krene sa mnom jedno 2-3 dana da vrši predavanje na neki svoj način drugim proizvođačima koji ne mogu nikako da reše te probleme, da on znači da... Sad vi širite znanje dalje. Kako vi sad ostvarujete, kolika je cena mleka? Meni je trenutno sad 42 dinara, ali se borim da izađem da budem ravan ovima 50 dinara. I šta tu treba još da se doda? Pa treba da se doda stočni fond. Koliko? Pa trebalo bi još sam rad jedno 10 krava da doda, tako da imam jedno 20. Imate dovoljno zemljište da nahranite te krave? Pa znaš šta, imao bi, ali da ne bi baš toliko se mučio ja, kažem, moji komšije mi tu daju zemlju ne u zakup, nego čisto da se ja na korišćenje. Šta je vaš posao na farmi? Pa moj posao, perem vimena krave da očistim. To je to. Ovo je inače i vaše selo? Jeste, ja sam posebno vezan ovde. Pre početka mog rada je bila ovde jedna mlekara, koja je, vlasnik je bio u Švajcarskoj, koji je u vreme kad sam ja počinjao imao je ispred mene jedno 3 koplja je bio po opremi. Da kažemo zaružje. Jeste. I ja dugo vremena nisam dolazio ovde zbog njega, zato da ne bi čoveku smetao. Posle toga kad je on zatvorio mlekaru, i posebno mi je drago, ja sam došao ovde da prikupljam mleko i gospodin Milutin i Goca, oni su moj ponos. Znači, što se tiče higijena i mleka, ja to ističem. Oni su, znači, u tom nekom smislu ogledno dobro. 3 generacije Prokića, je li vama drago što je ostao sin, pa sad i unuk tu? Pa u ime Boga. Zato se borimo svi. Mnogi su u selu otišli u Švajcarsku i vi ste malo probali. Kako je bilo tamo? Ja sam bio 60 dana, 2 meseca. Kako ste se proveli? Meni je bilo lepo, bio sam kod ćerke i zeta. Nisam plaćao ni stan, ni samo ono što pojedem na radilištu, to je moje bilo. Čime ste se tamo bavili? Radio na bauštelu, ubacivo šoder i pesak u mešalicu. I vratili ste se, nije vam i se i vidio baš... sam kako je da to nije slatko. Nije ništa ono što se priča. Priča se mnogo drugačije, a nije baš tako. Lepo je živiti, lepo je ono tamo, lepa je to i zemlja, ali ne more da stigne kraj s krajem. Jeste vi imali želju da idete u inostranstvo? Ne, nisam imao, pošto sam to Ćale imao takvo iskustvo, a inače ja nisam imao nikad želju da idem. Šta su vaši planovi? 3. generacija, farma raste, vi ste iz zanatlija, vidimo vaših ruku delo ovde tako na kući. Tako je, jeste. Pa eto, ja sada trenutno pomažem ocu, znači i dedi, tu sam kada se radi setva, kada se radi priprema hrane za farmu, pa kada to sve završimo, otac nastavlja dalje, ja idem svojim poslom i tako da eto, vidjet ćemo do kada ćemo tako. We'll be right back.
kvalitet mleka sa farmi je prava baza za kvalitet vaših proizvoda. 19 zlatnih medalja ste dobili na poslednjem sajmu poljoprivrede u Novom Sadu. Da, 19 zlatnih medalja bez jedne srebrne i šampionski pehar Novosadskog sajma. To je znači veliko zadovoljstvo i veliki podstrek za moj tim koji rukovodi kvalitetom i u stvari za sve zaposlene, kao i naše drage proizvođače mleka, a povrh svega za potrošače koji kupuju naš proizvod da vide šta oni to kupuju i to je jedna potvrda da su na pravom putu. I onda tu ima mesto da se eksperimentiše i da se ta paleta proizvoda u stvari širi, a čuveni ste po jogurtu. Pa jogurt je naš prvi proizvod i mi smo prepoznatljivi na tržištu po veoma gustom jogurtu koji je pravljen na potpuno prirodan način. Naša tehnologija je tehnologija znači gde se znači ne razbija ta struktura jogurta, nego znači na potpuno prirodan način slobodnim padom se znači puni u pakerice i to je daje jedan poseban jednu posebnu teksturu, a samim tim ako ništa ne dodajete sem kulture i ovo čisto kvalitetno mleko, onda je to prepoznatljivo na tržištu i daje što kažu jedno veliko poverenje. Koja to količina u stvari opredeljuje da se prelazi u industrijsku proizvodnju i da onda izgubimo u stvari ovu tradiciju? Pa recimo neke velike, možda preko nekih 30-40 tona dnevno, već to prelazi u neku industrijsku proizvodnju. Vi se na 20 držite? Mi smo tu između 15 i 20 tona i ne mislimo da se širimo, znači po kapacitetu, nego samo po kvalitetu. Rade, a možemo ovo da nazovemo mali ženski kolegijum? Može, svakako. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da naš kolektiv sačinjava preko 60% ženske populacije. To su sve mahom ljudi koji su na odgovornim radnim mestima i koji su dugo, znači u kolektivu, preko 15 i 20 godina. Važno je da je mlekara porodičan biznis i da Vesna radi financije, Ivana radi prodaju i sad je cena mleka dežurna tema i uvek može da se razgovara i ovo je mesto za dogovore, da li da se podiže cena ili nove investicije i kako vi rešavate u stvari te situacije. Pa evo, što se tiče cene mleka, nama je na neki način i drago što je došlo do ovoga, zato što mi smo nekako dosta povezani sa našim proizvođačima. Oni su naši dobavljači, partneri, u svakom smislu partneri. Shvatamo da im je prošla godina bila mnogo teška. Cena koncentrata je jako puno skočila i svi oni njihovi inputi za njihove proizvodnje. Koliko vi sad plaćate? Naša cena mleka, recimo najveća cena je 50 dinara za najbolji kvalitet, a negde u proseku dođe oko 40 i nešto dinara. Tako je, da, 42. Vaktofuga je instrument koji ste kupili, a on nas vodi sve bliže u tu priču o higijeni. Tako je. Mi smo mlekara orijentisana na kvalitet, na prirodan kvalitet i na taj prirodan ukus mleka, bez ikakvih dodataka, bilo čega. Znači, u svim našim proizvodima je samo mleko i ništa više od mleka. Tako da, radeći prosto na tom kvalitetu i na zdravstvenoj bezbednosti, smo došli na ideju da uzmemo baktofugu. To je, naime, uređaj koji fizički prečišćava već onako dovoljno čisto mleko koje nama stiže od naših proizvođača, ali se dobija na dodatnom, jel te, toj bezbednosti. Počelo u pekari, vi ste htjeli da napravite jogurt za vaše proizvode. Odavde je počelo pre 26 godina. Znači, prvo je počelo sa pecivima i sa burekom,
i onda se pojavila potreba da se pravi jogurt uz burek. A što vam se nije dopalo da kupujete jogurt? Nije bio pa, kako... Znate šta, ja sam majstor svog posla, ja sam stvaralac. Znači, mene nikad nije novac interesovao, nego znači da se napravi nešto. Znači, i koliko sad ima proizvoda od tog jogurta? Od tog, znači sad ima negdje preko 35 proizvoda. I šta onda sve preporučujete uz burek? Pa vidim, pa ima sa susamom, ima sa nekim ukusima. Sir uz pogačice. Jeste. I naravno, važno je za burek da bude kvalitetan sir. Normalno. Ukusi i mirisi Tare nisu samo privilegija eko-etno-turizma i visoki turizam koristi blagodeti ovoga kraja kada govorimo o trpezi i onda muška i ženska ruka u kuhinji, kako ste se vi rasporedili, ta ženska energija je posebna, ali kažu da su muškarci bolji kuvari kad je u gostiteljskom pitanju. Šta vi mislite? Da, slažem se u potpunosti. A jel menjate iskustva? Naravno, saradnja je obostrana. I šta ste naučili od Marka? On je u stvari došao školovan čovjek da ovde zajedno tradiciju i moderno spoji u jednu zanimljivu ponudu. Pa eto upravo to, kao što ste rekli, Marko je preneo nešto moderno, mi imamo nešto tradicionalno i to kad se spoji ispadne lep ukus. I ovo je sve od domaćina ovoga kraja. Gde smo nabavili ove sirovine? Jagnjetinu smo nabavili. Prvo, pred nama imamo jagnjići ragu sa domaćim njokama koje smo mi pravili s pomoć žena. Jagnjetina je tu sa Zaovina, jezero iznad Bajne Bašte. Njoki, jaje domaće, naravno, koje se prave s pomoć jaja, su, naravno, naše iz Bajne Bašte. I maline naravno, sa kolača, koji je naš kolač. I kada govorimo o visokom turizmu, dolaze ljudi koji su zahtevni kada je trpeza u pitanju, ima i vegana, ima ljudi koji neće šećer da jedu, ima... Tako, da li ste vi spremni da ispunite sve? Spremni smo na sve, na sva očekivanja nas koje treba da ispunim. I za vegane imamo ponudu vege burgere, vege menice, i za ljude koji imaju problem sa šećerom, zdravstvenih ostalih problema, naravno. Gledamo svima da izađemo u susret koliko god je to moguće. Jel preporučujete kleku pre ili posle jela? I pre i posle jela, svakako. Vino ovde, jel ima neku tradiciju? Slabo. Ima, ali više je kleka u... I da kažemo, kleka je nešto što raste na celom svetu, a samo mi upotrebljavamo tako kleku. Je, čak da. I imamo ovde i na, u ovom receptu. Sa ovom rakijom klekovačom je flambirano jelo u toku priprema. Probali smo kleku i osetili snagu podnevlja i tradicije. Tako je, bebe klekovača koja se vekovima proizvodi u ovom kraju je naš brend ovde, ne samo naše destilerije, nego celog kraja Bajne Bašte i planine Tare. Ono što je osnova naše rakije klekovače jeste šljivova prepečenica uz dodatke plodova kleke koji su opet ovde sa našeg kraja. Šta kleka daje? Kleka daje tu posebnu notu, odnosno tu aromu koja oplemenjuje tu rakiju i dobijamo sasvim neki novi proizvod. To je mešavina u stvari šljivovog destilata i plodova kleke. A imate i travaricu, 16 trava sa Tare. Tako je. Imamo travaricu koja se dobija maceracijom, gde je opet šljivova prepečenica baza, gde dodajemo 16 vrsta različitih trava sa planine Tare, a to su od nekih, recimo, žalfija, kičica, pelen, nana. I ona se dobija maceracijom, znači postupkom maceracije, i kao takva ide na tržište. Ali baza je šljiva, trnovača, požegača, čuvate autoktone sorte. Tako je, čuvamo autoktone sorte i nama je važna pre svega nega toga da što više tih sorti uđe u naš proizvod. A
Važna karika u turističkoj ponudi je i rakijski turizam i ovde možemo da osetimo živo srce Drine, kako vi kažete, i beskrajnu dušu Tare. Tako je. Bebek Lekovača je jedna od najposećenijih destinacija ovde u našem bajno-baštanskom kraju, tako da kada je neka uspešna sezona turizma, mi ovde kroz našu destileriju prođe negde između 4 i 5 hiljada turista. Što gostuju iz Slovenije, što gostuju iz Rusije, a boga mi i prethodnih godina je dosta gostuju iz Kine. I ima mnogo zanimljivosti zato što je ovo jedna od najstarijih destilerija koja živi i da kažem jedna uspešna privatizacija iz vremena kada smo mi dosta lutali kada je ta sfera ekonomije u pitanju. Ova destilerija je najstarija postojeća srpska destilerija koja datira od 1953. godine, konkretno nastavljajući tradiciju proizvodnje rakije iz 1905. godine, čuvene zemljoradničke zadruge Bajna Bašta i upravo ono po čemu smo mi prepoznatljivi jeste po čuvenoj našoj rakiji Kleki, znači mekoj šljivoj rakiji sa dodatkom bobica Kleke. Tako da naša istorija dosta je bogata i samim tim neke od zanimljivosti vezane za našu čuvenu Bebek Lekovaču jeste da je prvi srpski koktel napravljen upravo od naše Kleke. Zatim naša Kleka je se služila na čuvenom vozu Orient Express koji je se, da kažemo, obraćao od Pariza do Istanbula, tako da mogu slobodno i reći da taj koktel jeste možda i preteča današnjeg gin tonika čuvenog. Pred veliki uskršnji post, darovi Drine, ekonomije i velike ambicije porodice Obradović. I krenuli ste od ribnjaka i evo, dokle smo stigli. Kako je tekao taj put? Pa, počeli smo neke davne, da sad kažem, pre 20 godina i krenuli smo sa jednim malim ribnjakom, posle drugi, napravili preradu i došli do ovoga ovde što kaže da možemo da ponudimo na trpezu. I finalizacija proizvodnje put u profit, to nam je jasno. I kako ste vi onda taj skok napravili, znači od sveže ribe pa do sad ovih specijaliteta? Ono što kaže postepeno, jedno po jedno, što sam i rekao da prvo ribnjak, pa se stvorila potreba za preradom, gde smo videli da možemo da napravimo neki profit, onda smo uradili preradu i sad, dva sina koja su podržala i žele da učestvuju. Da. Šta vi sad imate kao posao u ovoj porodičnoj kompaniji i šta možete da prinesete da se to unapredi? Pa radimo sve što treba. Mi smo počeli sa tim posle srednje škole. Odlučili smo se za taj put da ostanemo u... I brat takođe. Da, i brat takođe u privatnom biznisu sa tatom i... Tata je onda odlučio da proširi još veće kapacitete. Sljedeća stanica će biti turizam i onda će to biti posao za vas, tamo malo kad poraste ćerka. Pa da, ja se inače bavim turizmom, tako da ćemo da spojimo te dve grane, naše proizvode sa nekim restoranom, na primer, ribljim naravno. Na obali neke reke, na primjer, tu će da bude, da. Tako da, ambicije su velike, a i želja. Jel se osjeća veća potrošnja kad su postovi, sreda, petak ili uopšte u kulturi ishrane, da li mi više jedemo ribu, jer znamo da smo negde na kraju lestvice u Evropi? A znate kako, zadnjih možda, ajmo reći, 5-6 godina, da kažem, svest kod našeg naroda u Srbiji se pokrenula da je riba zdrava, a i sama korona je donela narodu, da tako kažem, da vodi računa o ishrani i dosta je se podigao promet što se tiče same potrošnje ribe. Mi
se baš lepo najeli i sad je vreme da obiđemo ovaj kraj i izlet, malo da potrošimo tu energiju. I rekli su nam, reka Godina je važno mesto. A gde vi sve vodite ljude kad dođu da uživaju u ovom kraju? Kako ne, reka Godina ili reka Vrelo, kako je lokalno stanovništvo ranije zvalo, zbog 365 metara karakteristične dužine kao jedna od najkraćih reka. Ona je neka početna tačka, posle nje krećemo polako ulazak u nacionalni park, sve od jezera Perućac koji se nalazi iza nas, kroz njegov kanjon, zapravo to je kanjon reke Drine, nekada vodi se kao najdublji kanjon u državi Srbiji, sada je to kanjon jezera Drina, dubine 1 km. Zatim, tu možemo imati jednu prelepu vožnju brodom, čamcima, kako god, ribolov takođe, a onda nastavljamo ka planini Tari, Mitrovačkim stranama, dolazimo na Mitrovac, odakle se dalje može ići ka jezeru Zaovine, odnosno čuvenoj Banjskoj steni, kao jednom od najlepših pogleda Srbije, jedna od najčuvenijih vidika Srbije. Osim toga, Bajna Bašta, koja inače ima vrlo bogatu ponudu, kako prirodnih, tako i kulturnih dobara, nasleđa, možemo vas povesti u manastir Raču svakako iz 13. veka, zadužbina kralja Dragutina. Tu je i crkva u Dubu, crkva Brvnara, jedna od prvih u Srbiji, druga po veličini. Interesantno je i blizina rimskog nalazišta. Bajna Bašta je naseljena 7000 godina od vremena Neolita, tu su prošle razni narodi, ali recimo najveći trag su ostavili Rimljani, neki vidljiv trag, tako da postoji rimski grad iz 1. i 2. veka. Otići ćemo po šetnji po šumama Tare. U principu bogata je ponuda. Bajna Bašta, zapravo cijela opština, ima nekoliko najinteresantnijih sa predznakom, prefiksom naj mesta. To je dakle najdublji kanjon, možda najlepša zelena reka Drina, zatim nacionalni park koji je eto najteritorija, obzirom da je nacionalni park, zaštićena kategorija cele te teritorije Tare i planine Zvijezde. I čuvena kućica koja je na svim kućicu na Drini, tako je, koja je najpopularnija u prezentacijama Srbije i sveta. A kako će fotografije da danas je ovako jedan zanimljiv dan, tu smo na početku, uskoro će proleće, uvek je fotografija drugačija. Uvek je fotografija, obzirom da Drina menja svoju boju kao jezero, zavisno kako od okruženja, tako i od vodene flore pa i faune, samim tim i rastvorenog krečnjaka. Fotografije će biti izuzetne, ovo će se dobiti jedan druge nijanse. Inače, ovo je jedan vrlo fotogeničan kraj, jer je prepun raznih boja, vodenih površina, tako dalje. Tako da, Drina zaista lepotica među rekama, sasvim sigurno jedno najlepše. Imali ste prilike da fotografišete gotovo celu planetu, a onda ste našli svoje utočište u rodnom mestu. I sad imamo i vida, je li neki benefit živeti u prirodi, živeti u dvorištu, pogotovo kada dete počinje? Naravno. Ja sam imala tu saista privilegiju, to mi je bio životni san da putujem po planeti Zemlji. Išla sam stvarno na vrlo atraktivne destinacije poput Južnog pola, uskršnjih ostrava, Aljaske, raznih vrlo neobičnih destinacija, Fidžija, Bora Bora, gde ljudi, da kažem, ređe odlaze i tamo ljudi biraju da žive, na svim tim mestima biraju da žive, na mestima koja su poput Bajne Bašte neka više, dakle, mesta koje su, jel, priroda, gde je taj susret sa prirodom, sa svojom stvarnom ljudskom prirodom. I sad imate prilike da ljudi iz celog sveta pozovete da dođu. I da ja izmerim nakon toga što sam ja proputovala da mogu sa pravom da kažem da je ovo jedna od lepših opština Srbije i uopšte jedno vrlo reprezentativno mesto i benefiti života su nevjerojatni, jer vi imate Drinu da se leti kupate, imate jezera, imate planinu Taru da idete svaki dan ako treba na sankanje, na skijanje ili prosto da uživate u šumi, gde je Tara je neponovljiva planina, to je jedna mirna, a u isto vreme divlja planina.
Do početka setve osnovnih ratarskih kultura ostalo je manje od 3 nedelje. Ono što će setvu obeležiti je visoka cena repromaterijala, prvenstveno mineralnog đubriva i dizel goriva. Šećerna repa će se prva sejati. Uslovi koji nude šećerane su slični kao i lane, a plan je da ove godine budu zasejane površine od 38 do 40 hiljada hektara. U Agrarnom savezu Srbije navode da će setva kukuruza po hektaru ovog proleća koštati od 140 do 155 hiljada dinara za one koji plaćaju zakup zemlje, što je za 50% više nego pre godinu dana. I setva soje i suncokreta biće po proceni ratara skuplja za 30%. Ministarstvo za brigu o selu raspisalo je novi javni konkurs za dodelu sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom, za što će iz državne kase biti obezbeđeno 500 miliona dinara. Pravo da konkurišu imaju supružnici ili vanbračni partneri, samohrani roditelji i mladi poljoprivrednici do navršenih 45 godina života. Seoska kuća sa okućnicom treba da ispunjava osnovne uslove za život i stanovanje i da se nalazi u selu u kojem postoji bar jedan od objekata javne službe. Maksimalni iznos koji se dobija za kupovinu kuće je 1,2 miliona dinara. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu raspisao je konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za uređenje kanalske mreže za odvodnjavanje sa poljoprivrednog zemljišta na teritoriji Vojvodine. Cilj je podizanje funkcionalnosti kanalske mreže za odvodnjavanje. Za ove namene predviđen je ukupan iznos od 249,8 miliona dinara. Bespovratna sredstva daju se u iznosu do 50% od ukupno prihvatljivih troškova. Maksimalni iznos koji se može dobiti po jednoj prijavi je 25 miliona dinara. Pravo da konkurišu imaju jedinice lokalne samouprave, a za radove se traži i saglasnost Voda Vojvodine. Prema strategiji poljoprivrednog i ruralnog razvoja Srbije od 2014. do 2024. potrebno je da se uradi rejonizacija voćarske proizvodnje. Tim stručnjaka radio je na ovom istraživanju i definisao voćarske rejone i podrejone u Srbiji sa detaljnim opisom klimatskih, zemljišnih, topografskih i biotičkih karakteristika. Zahvaljujući tome biće određene lokacije za gajanje određenih voćnih vrsta i sorti, preporuke za njihovo uzgajanje i izbor sortimenta. Savremena intenzivna proizvodnja u velikoj meri zavisi od uslova sredine, koji ako nisu povoljni, voće ne može da pruži adekvatan rod i profit. Proteklu nedelju na produktnoj berzi u Novom Sadu obeležilo je smanjeno trgovanje pšenicom čija je cena 31 dinar za kilogram i analitičari najavljuju mogući pad cene. Cena kukuruza je iznosila 27 dinara za kilogram, dok se soja prodavala za 75 dinara za kilogram. Cene su bez PDV-a. Tradicionalni februarski sajam u Dubaju, Gulf Food ili Expo 2022, peti put za redom, su posetili srpski proizvođači hrane. Preko 70.000 posetilaca iz 100 zemalja sveta imalo je priliku da se upozna i razmeni iskustva, ukuse i mirise specifičnih podneblja. Srpske kompanije su svoje proizvodne programe i izvozne potencijale predstavili u jednoj od glavnih hala Trade Center Arene, rezervisanoj za nacionalne paviljone. Među posetiocima štanda najviše je bilo onih iz Egipta i Indije, kao i zemlje domaćina, jer je odnedavno završen proces sertifikacije za izvoz junećeg i jagnjećeg mesa i mleka u Ujedinjene Arapske Emirate. Kako prenosi Agrobiznis magazin, izvesno je da će egipatski ministar poljoprivrede Srbiju posetiti tokom marta, pa se očekuju konkretniji dogovori za više sektora poljoprivrede, a pre svega u proizvodnji i preradi žita i voćarstvu. Za većinu naših proizvođača na sajmu Dubaju su otvorene nove poslovne prilike. Tržišta poput Saudijske Arabije, Jordana, Katra, Izraela, Kuvajta, Irana, ali i Kanade, Australije i Japana. Veliko interesovanje je vladalo za sveže jabuke, smrznuto voće i povrće, sir, med, džemove, voćne sokove, proizvode od tartufa, ajvar, ribu i morske plodove. Među zanimljivim ponudama, Austrija se istekla sa takozvanim srećnim antistres žvakama, sa ekstraktom ulja lavande koji se ispušta tokom konzumacije. Pažnju posetilaca je privuklo i rusko bezalkoholno vino, a Holanđani, majstori u izradi sira, ponudili su i neke vrlo neobične. Actually, we make three different kind of cheeses, type of cheeses, and then we cut all cheeses in very, very small pieces, and then everything is mixed together again, and then really hard pressed into a new cheese.
and it's milk from cows. Sorry? Cow milk. It's cow milk, and there's also the white one, it's actually goat milk. And cow, it's all... It's a real normal cow milk, from Gouda type of cheese. A iza sajamske ponude naučnici se trude da doskoče novim izazovima. Upravo da proizvodnja hrane ne bi došla pod znak pitanja. Pandemija virusa COVID-19 je u mnogome doprinela da se razvije svest o značaju zdravstvene bezbednosti ljudi, tesno vezanoj sa zdravljem životinja, pošto sve češće imamo situacije da virusi prelaze sa životinja na ljude i obratno. U tom smislu je jedna od najvećih španskih laboratorija svoju metodologiju prenela i na Zavod za veterinu u Subotici, i to neposredno pre početka svetske pandemije. Ono što je veoma specifično za tu laboratoriju, da će biti jedna veoma jedinstvena laboratorija vezana za proizvodnju virusnih i bakterijskih vakcina u našoj zemlji. Suština njena je da apsolutno poboljšamo i unapredimo i usavršimo proizvodne tokove. U Srbiji se proizvodi poliovin, vakcina za ovce i koze, a zahvaljujući španskim partnerima bit će i na tržištu drugih zemalja, objašnjava dr. Milinković i dodaje da je koncept koji se neguje u Labijani jedinstven kako za lekove za ljude, tako i za životinje, jer se u borbi protiv bolesti mora sve zajedno posmatrati. Prelepo mirišu. Juž je hladno, sad pa ne mirišu, a u kući kad se unesu, tek mirišu. Da. Oni su onako vesnici proleća. Da. I vi ste mali proizvođač, šta nedostaje u vašoj bašti, dokupite, ovi zumbuli su iz vaše bašte. Tako. I šta još? A, narcisi i tako, i sad će krene šebo i karanfiliće. Orhideje, to je već nešto onako klasično, lepo za kuću. Da, to je baš lepa biljka za kuću. Ona stoji do prozora, znači cveta dva puta godišnje. Cveti njoj jako dugo traje, po 3,5 meseca. Svake godine nova grana. Graciozna je. A ove kalankoje, one mogu i unutra i napolje? One leti mogu napolju, ali zimi moraju biti unutra. Malo znači da se ovako sklone do toplijih dana. A šta je ovo ovako lepo plavo? Ovo plavo? Da. To je krokus, to je biljka za napolje. Znači ona se jako brzo širi, ima lukavice, tu ima 4 lukavice, rasadi se, jako se brzo širi. Dobar dan, ja imam jednu terasu zaklonjenu, neosunčanu. Šta je od sveća preporučljivo? Pa možete, komšinci, imate ovako primula, ili kako u narodu kažu jagorčevina. Jagorčevina, da, ona imate, je tako lepa. Imate dan, noć, imate karamfile, mogu one isto, karamfil može. I ciklama. Ciklama je po boji možda najupečatljivija. Ciklama ne može ako su baš veliki minusi. U svetu je, pa i u Srbiji, period pandemije povećao tražnju za cvećem godišnje za oko 10%. Prema podacima Privredne komore, cveće gajimo na oko 650 hektara i ono čini svega 0,35% od ukupne spoljnotrgovinske razmene agrara. Iako smo za cvećarsku proizvodnju, a pogotovo ruže, kako ocenjuju svetski stručnjaci, uz jug Francuske najbolje podneblje, vrednost uvoza u Srbiju, najviše iz Holandije, je 4 puta veći od izvoza ovog bilja u Evropsku uniju, Rusiju i zemlje CEFTE. Prohladne prve martovske dane greju boje i mirisi. Šareni se pijaca i sprema za dan žena kada se tradicionalno i o ženi i o cveću više misli i govori. Bašte sa uba još nisu procvetale, ali dišu u ritmu ljubavi i slobode, a vredne domaćice uveliko za tržište spremaju sve ono što je ova zima darovala. Eć! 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 Ima ih, ja mislim, 20. Evo, da ima. Evo, vidiš. Pa dobro, ali treba da ima još. Pa bar jedna posluša. Opa, da. Klaše vas. Ima ih više, ili oni ujutri biće samo hrane, a ovo pasu preko dana. One nemaju radno vreme, a često ni platu za svoj rad. I manje retko nasleđuju, poneko je tek registrovano na ženu. Loša statistika ih prati i po pitanju penzijskog i zdravstvenog osiguranja, a sve sa osmehom i snažno. Mi od Rakmeni pišem. Potvrdio poručbinu oko jaja domaćih prvenstveno i oko piletine. Uskoro će ovde biti jarića, a kad će da bude sira kozijeg?
Sir mora prvo jarići da se odgaja, malo da muzi majku, da bi porasle, ojačale, bile zdrave, lepe i negde sredinom aprila, do kraja aprila, tu strina će da počne da proizvodi sir. Tako eto, anonsiramo, najavljujemo i kozi sir i kozi surutku. Anju je iz centra Moskve na rubove Beograda dovela ljubav, a zadržala proizvodnja biološki vredne hrane. Najpre za porodicu i prijatelje, a onda za porodice širom prestonice. Videvši da potražnja prevazilazi ponudu iz jedne bašte, uposlila je i tetku, strinu, svekrvu. Svaka po proizvodi puna korpa. Dok stan u centru Moskve čeka kupca, istovremeno traže još jedno imanje u Srbiji. Bratova porodica stiže kao pojačanje. Vama lepo ovde živati, kako se vi osjećate? Ja oživim ovde, ovde ima sloboda za mene, sloboda za decu. Od kako smo došli ovde, mi smo, čak bolje smo se upoznali ja i moja deca. Mi više vremena provodimo zajedno, više pričamo, više postoje mogućnost da naučim ja njih nešto i ja nešto učim od njih. Zanimljive su i te neke reči koje nam se razlikuju, pa kad vam je suprug rekao da ste vredna, vi ste se uvredili. Naljutila se, to strašno sam se naljutila. Nisam ja podmukla, to je takvo značenje ima na ruskom reč vredna. Vredno i predano za porodično druženje kao primarno, a ima i žena koje uspešno udružuju širu zajednicu. U Pribojskom udruženju Sačuvajmo selo za 50-ak članica kroz projekat osnaživanja žena u ruralnim područjima stigle su kopačice, plastenici, prese za ceđenje voća. Kopačicu i plastenik sam dobila i nekako mi je to otvorilo mogućnost za bolje napredovanje, za bolje cijenjenje moje porodice kao mene. U suštini ja sam sada veoma jedna zadovoljna majka, žena, članica. Kad ona ima svoj dinar, onda ona je i nezavisnija i poštovanija. Nije bitno toliko koliko je nezavisna, koliko je bitno da je poštovana, da se njena uloga u domaćinstvu posmatra kroz sasvim jedan drugi ugao. Mi kroz taj vid smanjujemo i potencijalne razloge za neko nasilje u porodici. Među nama ima i članice koje vode kancelarije seoskih žena. U tom smislu, da kažemo da baš na terenu možemo da prepoznamo njihove i potrebe, prepreke i neke specifičnosti sa kojima se mi u gradovima ne susrećemo. Kroz projekat ekonomskog osnaživanja žene na području Zlatiborskog, Jablaničkog i Moravičkog okruga u buduće se planiraju i obuke i radionice. Da unaprede postojeća svoja znanja u domenu proizvodnje poljoprivrednih proizvoda, ali i njihovog plasiranja na tržište, naročito danas na digitalno tržište, sa posebnim fokusom na proizvodnju zdrave domaće hrane. Podršku pruža Kancelarija Ujedinjenih nacija u Srbiji i ambasada Kraljevine Norveške, u kojoj su još 60. godina prošlog veka žene zauzele vodeća mesta na univerzitetima, ustanovama i kompanijama, a to je, kako ističu, snažno delovalo na razvoj i stabilnost ekonomije. Srećan sam da podržavam ovakav projekat u Srbiji. Moramo se boriti protiv stereotipa i ženama osloboditi prostor za učešće u zajednicama koje poštuju njih, prirodu, zelenu ekonomiju. Udruženje žena u Bajnoj Bašti priprema sajam za 8. mart. Šta će se sve ovdje dešavati? Organizovat ćemo ovaj sajam rukotvorina. Pozivamo sve naše sugrađanke da dođu, da budu sa nama i nadamo se lepom druženju, normalno, kao i uvek. Ovo je inače mesto gde možemo da čuvamo tradiciju, da naučimo normalno stare zanate. Normalno. Zato se zove Tarske orhideje. Orhideja je stari cvet sa Tare koji već izumire. Znači da ne bi izumrla i ova naša tradicija, mi evo čuvamo. I koliko sada imate aktivnih žena? Aktivnih imamo 7. S tim što dolaze još po neke, priključuje nam se tako. Mi se već poznamo i bilo je reči da će ovde možda da krene i neka prerada, turizam se razvija, pa sve ove darove, klime i geografije da pretučimo možda u neke sokove, džemove. Pa moguće, sve je moguće. Imamo koleginice koje se razumeju tako u spremanje tih sokova, pa možda i to nekada bude i ovde na našoj trpezi, što kažem. A koliko su mlađe žene zainteresovane da se bavi sa to? Pa sad i ne baš.
možda i zbog ovog svog stanja kako jeste, ali nisu baš sva interesovani. I kako onda da širimo tu kulturu trajanja? Pa da krenemo od škole. Ali imate te? Imamo. Hoćemo da krenemo sa radionicama škola, sa školskom decom i posle toga će valjda nešto biti malo bolje. A zanatlije Šapca možete videti na bazarima u ovom gradu. Imamo svoju prodajno-izložbeni prostor u kom se izlažu ti naši proizvodi i držimo razne obuke za stare i umetničke zanate. I sve veći broj mladih ima želju da nauči i da veze i da radi predmete od pustovane vune, da plete, onda ti umetnički zanati, dekupaž, nakit, to je uvek aktuelno. Radionice programa za osnaživanje žena u preduzetništvu pohađalo je 40-ak Šapčanki. Posle završene obuke, Vesna Božanić se jedina odlučila za tkanje pojaseva za narodnu nošnju i izradu haljina makrame tehnikom. Program osnaživanja žena u preduzetništvu i tu sam se prvi put srela sa tkanjem, bile su radionice tkanja. Posebno je bilo tkanje pojaseva, a bilo je i tkanje na razbojima. Bila sam fascinirana od prvog momenta i zavoljala sam i ja već 3-4 godine radim. Tkanice. Inače, tkanice su deo naše tradicionalne nošnje i one su se nosile, postojalo je verovanje u stvari da one štite te koje ih nose od nekih zlih čini, imale su neku magijsku moć, te jake boje na tkanicama. Danas tkanice imaju razne primene, mogu da se nose kao modni detalj, mogu da bude interijer u nekim objektima, u etno-restoranima, konobari nose. Mogu da budu i kao dodatak na tašnama ili nekim drugim modnim detaljima. Vesna najpre postavi konce, onda tka u jednoj boji. Od te postavke zavisi šara koja će biti na pojasu. Šumadijski pojasevi su u prirodnim bojama, a šopski, recimo, su tamno-crveni i jednobojni. Vi ste još jednu tehniku lepu savladali, nešto što vi samo radite u Srbiji, je li tako? Ta tehnika, jedna od najstarijih tehnika, rade je mnogi, ali ja tom tehnikom radim haljine. Haljine ne radi niko u Srbiji koliko ja znam. To je makrame tehnika, jedna od najstarijih tehnika, ručno. To je umetno svezivanje čvorova, sve se radi ručno i ne postoji mašinski način da se uradi. To su ove haljine ovde i... Nije samo haljina, može i ovaj gornji odevni. Inače, od makramea rade. U Srbiji rade se tašne, rade se one stalci za cveće, ukrasi za zidove, nakit, ali haljine ne. Za jednu haljinu potrebno je do 3 meseca intenzivnog rada, jer samo u resama ima oko 6000 čvorova. Pojas se završi za nekoliko dana, a ručno rađene predmete prodaje i poklanja. Do sada su njeni radovi i Šapca otputovali na 3 kontinenta. Krava Zdanje Imanja nastavlja putovanje, obilazimo sela Srbije i beležimo šta raduje, šta muči naše domaćine.